William Golding je klasik britanske, ali i svetske književnosti. Njegov roman Gospodar muva počinje na jedan vrlo neobičan način. Pomalo nalik na legendarnu priču o Robinsonu Crusoeu. To je priča o ljudskoj slobodi, ali i o zloupotrebi ljudske slobode. Ovaj roman koji se prostire daleko od Summerhillovih utopija, ipak baš tako počinje. Međutim, ispostavit će se da ljudi kojima je darovana sloboda iznenada, a mladi naročito, ponekad svoje ovlašćenja shvate vrlo široko. Nakon strašne avionske nesreće, grupa dečaka nađe se na jednom pustom ostrvu. Počinje da niče jedan poseban svet u kome se mladi ljudi bore da prežive. Ne preti im nikakav kapetan Kuka, ali ovde neće biti ni Petra Pana. Zatečeni su, uplašeni, ali posle nekog vremena odlučuju da izaberu sebi vođu, počinju da love, da prave staništa i da organizuju kakav takav život. Nadaju se da će se pojaviti brod sa odraslima koji će ih spasiti. I taman kada počnemo da verujemo da će stvari ići nekim, uslovno rečeno, uobičajenim tokom, Golding, vrhunski majstor pripovedanja, počinje da nam prikazuje kako se rađa zlo u ljudima, čak i kada su tako mladi. U vazduhu struji nešto dramatično, nešto strašno, okrutno i jako dramatično i dinamično. Priča koju je preneo ovim romanom pomalo podsjeća na literaturu njegovog zemljaka Johna Fowlesa. Golding je prvorazredni majstor psihičkog portretisanja svojih likova. Golding je pisac koji vrlo pažljivo i promišljeno zida kompoziciju svojih romana, a ovog naročito. Klasik britanske i svetske književnosti William Golding poznat je i po izvanredno kratkom i jako duhovitom govoru koji je upriličio kada mu je dodeljena Nobelova nagrada za književnost. Pisac svetske klase i svetskog kalibra.